Veliki pozdrav dragi prijatelji, dobrodošli u jedan specijalan video. Ovo je sada jedan novogodišnji video. I svake godine kupim nekoliko ovih advent kalendara. Ovo je MAC advent kalendar koji sam prvi put kupila jer uvek dođe i posle nestane i ja nikad ne stignem da ga kupim. Ovog puta sam uspela da ga kupim. I evo, sada ćemo da vidimo što se u njemu sve nalazi, ali ono što hoću da vam kažem, sve ono što se u njemu nalazi, poklonit ću vam za novu godinu, u stvari pre nove godine, ovih dana, odlučit ću nekog ko me redovno prati na mom YouTube kanalu, pa ću sve što se nalazi ovdje da vam poklonim, možda podelim na dvoje, ne znam šta vi mislite, pišite o tome, ako želite, znači ima 24 poklona, možda da podelim na dva ili da sve spakujem i pošaljem jednoj osobi. U slučaju da se desi da ima nešto tečno, neću moći da pošaljem, mada obično nema ništa, ali ovo je jedan predivan advent kalendar. I evo da vidimo šta se nalazi unutra. I kako se otvara, evo pogledajte. Ovo se podigne gore. Za sve one koji se nisu prijavili na moj kanal, prijavite se za nove videe. A evo, MAC advent kalendar, znači makeup and beauty. I evo kako izgleda prelepo, vidite. I evo da krenemo. Broj 1, evo ga ovde, u ovoj fiokici. I da vidimo šta se tu nalazi. Jaoj, prelepa senka, evo pogledajte iz ovog, jedna stvarno, stvarno divna, prelepa, pogledajte koja je boja. Predivna senka, ovu senku znam, mnogo je lepa i lepo stoji, to je broj 1. U broj 2, evo ovde, da vidimo šta se nalazi u broj 2, danas sigurno primer, šta je ovo, da vidimo. Ovo je strob krim. Da, ovo je strob krim. Evo ovdje. Mala kremica jedna, koja je jako dobra. Broj 3, evo ovdje, ovo je velika. Mnogo papira, pogledajte koliko papira. Šta se nalazi u broj 3? Ovdje je jedan matte lipstick, vrlo lepa boja. Evo vidite. Evo, to je broj 3. Broj 4, jedna mala. U broj 4 se nalazi, ovo je jako lepa senka, ali jako je sjajna. Vidite, sada za novu godinu. I tako. Zlatna je, kao rose gold. Senka za oči. Broj 5, evo ovdje broj 5. Da vidimo šta je u broj 5. Ovdje, šta je ovo? Ovo je maskara, mala je maskara, poznata makova maskara. Evo vidite, sa ovim, jako dobra maskara. Evo, to je broj 5. Broj 6 je ovdje, ovo je velika. Evo, kao što možete vidjeti, sada je također puna. Vidite koliko je mnogo svega papira, a to je prime. Evo ga prime. Broj 7 je ovdje. Ovaj advent kalendar košta 129 funti. Kažu da vredi oko 250, 260, mislim da sam pročitala. Ne znam tačno. Kao što smo evo dobili ovdje. U broj 7, jedan mali lipstik, evo ga vidite, kolicni je malecni, to je brown boja, nije baš mali, međutim, znate šta, nisam sigurna da li je mat ili nije. 18, broj 8, evo ovdje. A za lice da se fiksira, za, lepo miriše, za šminku. Da se setuje šminka, sprej, evo to ide tu, vraćamo nazad, 8, odmah je tu broj 9, lepo izgleda kalendar, vrlo lepo izgleda, sada opet da otvorimo, i šta je ovo,
Ovo je za set, to je za obrve, kada se obrve ofarbaju, ovo se preko stavi. Mislim, ovo je veliko pakovanje, nije malo, kažu da je odlično. Broj 10, ništa se ne nalazi sem ovoga, nešto je unutra sakriveno. Ovo je jedan gloss, ja mislim, ali u boji gloss. Nije lipstik, nego lip gloss. Evo tu, 10, 11, evo ovde. U broj 11 su ovi sunđerčići za, može za skidanje šminke, a može i za nanošenje foundationa. I ovde imamo kupon, discount code. Sa ovim kodom možemo da odemo da se našminkamo u MAC. Zato su nam to dali. Eto vidite. To možemo da iskoristimo. Kada imamo ovaj kod, onda odemo da nas našminkaju u MAC. 12 je, evo ovo ovde malo. Vidimo šta se tu nalazi. Malo, ali vredno. Ovo je MAC-ova senka jedna. Evo vidite, jako lepa boja. Jako lepa boja. To je bio broj 12, sada idemo broj 13. A broj 13 je također ovde mali. Samo da vidimo šta je tu. Ovo je prime za lice. Jako kvalitetne stvari. 14, velika kutija. Da vidimo šta se tu nalazi. A ovde smo dobili trepavice. Njihove trepavice su jako dobre i kvalitetne. Evo vidite. MAC. Trepavice. Broj 15, veliko ovo pakovanje, velika ova kutija, da vidimo šta je tu, eye cream, ako neko ima ispod očiju crne podočnjake, ovo može da pomogne, da se namaže kao prime ispod eye cream, brzo kaže da deluje, znači za podočnjake, crne podočnjake koje ima, to je to. Broj 16 je ovde, ovaj 16 je mali broj. Mala kutija, veliki broj, ali mala kutija. Da vidimo ovde šta je ovo, još jedna, mislim, senka. Prelepa boja, boje su jako slične, ali su je lepe, evo vidite. Jako lepa boja. Broj 17 je ovde, ovo malo, malecno. Ovo je ulje za skidanje šminke. Kažu da skine maskaru koja je waterproof i tako dalje. Znači, ovo je malo ulje za skidanje šminke. Broj 18 je ovde. Evo ga, broj 18. Vidimo šta se tu nalazi pored ovog crnog. To je opet nešto providno. Ovo je lip gloss. Sjaj za usne. Evo vidite koliko veliko pakovanje. U ovom velikom sjaj za usne. Broj 19 je ovde. Da vidimo šta se tu nalazi. Evo ovako malo pakovanje. Nalazi se ovde u broju 19. Ovo je zvezda stvarno prelepa. Broj 20. A u broju 20 smo dobili, evo ga broj 20, smo dobili jedan lipstik, ali takođe mali. Međutim, jako lepa boja, crvena. Samo da vidim da li je ovo mat, to bi me oduševilo kada bi znala da je mat. Jeste, evo piše mat. Evo, konačno smo dobili jedan crveni MAC lipstick. Volite, predivan. Neću ništa da probam, zato što želim da vam poklonim. Evo ga, 21. Da vidimo što se tu nalazi. U 21 se nalazi, ovo je njihov poznati, onaj eyeliner. Koji ja sam kupila, imam jer ima i četkicu. U 22, u ovoj kutiji ovde, se nalazi, sad ćemo vidjeti šta. Ovo je moja omiljena maskara i dobila sam na poklon. Pokazat ću vam sada u ovoj predivnoj kutiji. Vidite, to sam dobila od MAC-a takođe. Tu je bio ovaj i tu sam dobila maskaru. Evo da vam pokažem da sam dobila ovo uz ovaj advent kalendar, dobila sam ovu MAC
besplatno, posebno maskaru. To je najbolja maskara koja je za mene postoje. Evo vidite, to sam znači dobila besplatno. Ova je bila u ovom broju ovde 22, plava. I evo sada ću da vam pokažem. Evo vidite, a ja već imam, i to je original pakovanje veliko, ja već imam dve koje koristim, tako da ovo poklanjam vama, vraćam ovde u broju 22, maskara je fantastična. Broj 23, idemo da vidimo broj 23 šta ima, i imamo još 24, tako da nećemo mnogo da dužimo, ali moramo da vidimo šta se nalazi sve tu. Ovo je jedna prelepa olovka, videla sam. Evo vidite, olovka za usne, brown, boja je mnogo lepa, međutim ja ih imam puno i od Lady Gaga make-upa i tako, tako da vam poklanjam to. Evo, i da vidimo sada šta se nalazi ovde, konačno u 24, to bi trebalo da bude nešto najveće i najbolje, međutim nikada se to ne zna. Evo šta se nalazi u ovome, 24, nalazi se veliki lipstik, znači 24, veliki lipstik, a to je ova boja, evo vidite, divna nude, prelepa boja, i on je mat, eto divno, za nekog mog koji me redovno prati. Tako da javite se, pišite, ostavite komentar, recite mi šta vam se najviše sviđa i ko želi neka ostavi komentar. Zapratite me na Instagramu, pošto sam obrisala dva Instagrama akaunta, jedan namerno, jedan slučajno, imam sada dva, ali jedan da imam oko 9000 subscribera, zove se My Life Story Luna, donja crta, My Life Story, donja crta Luna. Nađite me, pa se vidimo i javite se za ovaj predivan poklon za novu godinu. Naravno, kakva bi ja bila youtuberka da vam ne poklonim nešto za novu godinu. Biće još tu mnogo unapred do nove godine, još mnogo poklona za vas. Veliki pozdrav!